Dobro jutro, dobar dan, dragi moji ljudi, meni je dan uveliko, s obzirom da sam ustala oko 3, praktično nisam ni spavala. Evo me u Parizu na aerodromu, ovde presedam, čekam drugi let i kako sam se dokopala meta, siglo mi je 582.000 vaših poruka sa pitanjem gde ideš, gde ideš, gde ideš, s obzirom da ništa nisam specijalno ni najavljivala, niti spominjala, ali evo da vam kažem, da ćete uskoro i sami videti. Prva stanica mi je Toronto, a za posle, stay tuned. Znači, pošto se tek sad vidim kako actually izgledam, moram da kažem da se za moj današnji izgled, odnosno za ove podočnike, pobrinulo pa nekih 2 nedelje spavanja po 4 sata noću, a za ovo ovde PMS. Hello, ciao ljudi! Evo, definitivno vlog iz Kanade počinje ovde. Ono što moram da kažem jeste da sam stigla još preksinoć, ali sam naravno bila šlogirana i bila sam potpuno pogubljena, tako da nisam htela da vam se javljam, niti sam bila u stanju. Ali evo, prvi utisci su da sam se konačno posle 100.000 godina naspavala i da sam sada spremna da sa vama delim sve utiske. Za početak hoću da sa vama podelim ovo prelepo, prelepo mesto na kome se nalazim i definitivno evo, svi koji me pratite na društvenim mrežama, pitali ste me gde si to divno otišla. Moram da kažem da imam svoju novu viziju kuće i snova, ali hajde sprovešću vas malo za početak da vidite gde sam to, koliko uživam, pa ćemo naravno zajedno da uživamo u svim mojim avanturama. Ja se nadam da će ih biti puno jer sam ovde dugo, a tek sam stigla. Idemo! Sada deo koji se meni posebno sviđa, a vidjet ćete šta je u pitanju. Idemo malo vamo. Kasnije ću da vam pokažem i bazen koji je meni apsolutni favorit. Ali pogledajte ovo ovde. Molim vas. Znači, džakuzi. Sauna. Da li može biti savršeniji? Sada idemo na nešto što je mene potpuno bacilo u nesvest. Znam da se mnogima od vas neće toliko svideti, ali ja sam, ljudi, fascinirana. Idemo dole. Dakle, ima li šta savršenije? Kućna teretana, znači nema izgovora posle ovog. Morat ću da treniram ovde makar i zezanja, iako sam planirala da se ovde apsolutno i isključivo odmaram, ali mislim da je greota da ovo ne probam u jednom trenutku, ali taj trenutak neće biti još uvek. Najlepši deo, meni najlepši. Napolju uopšte nije vruće kao što izgleda. Šta više, danas je poprilično sveže.
Obavam se. Poprilično je sveže. Juče je bilo zaista prevruće. Bilo je nekih 35 stepeni. Sada mislim da nema preko 22. Ali evo, pogledajte ovo. Zaista posle ovog imam novu viziju savršene kuće. Ono što mi se najviše dopada je ova predivna priroda. Pogledajte. E, ovde ću ja da provedem narednih nekoliko sati i to onako totalno bez trunke griže savesti koji uvek imam kada se odmaram predugo, ali moram da kažem da se još uvek adaptiram i da još uvek ne mogu da poverujem da sam došla samo da odmaram i da se oslobodim te krivice što ne radim ništa, što sam totalno beskorisna. Ali zaista, ovo mi je potpuni favorit. Znači, ja bih ovde mogla da provodim sate i sate. Pogledajte ovu prelepotu. Savršeno. E da, i ono što sam htela sa vama da podelim, evo kad imamo oko lepo i svetlo i ugao, jeste trenutna forma. Pitali ste me često i sigurno ću snimati neki poseban video na tu temu, ali evo sad kada sam već ukupaćem. Dakle, to je to trenutno. Videli ste da redovno kačim objave sa treninga, da sam tu jako redovna. Malo sam otečena, tako da ne zamerite mi, ali poenta je da to otprilike to. Ovo je telo osobe koja živi zdravo, srećno i ispunjeno, koja redovno vežba, koja jede zdravo, ali koja ne pravi nikakve veće restrikcije, koja nema specijalan plan, koja nije opsednuta time šta je u kom trenutku pojela, popila i ostalo, koja dozvoli sebi povremeno i čašu vina, čašu rakije, koja može da izađe sa prijateljima, ali koja suštinski jede i živi zdrav jedan život normalne osobe. Okej mi je biti disciplinovan, okej mi je voditi računa o zdravlju, ali mislim da je balans ključna reč u svemu. Ja to jako dugo nisam znala kako da postignem. Vidite, malo imam tu. Ali učim i učim da prihvatam sebe u nekom potpuno drugačijem obliku i da se saživim i zaista prihvatim ideju da nije moja obaveza, niti bilo čije od vas, niti da smo dužni ikome, niti da smo najlepši, samo kao najmršavija verzija sebe. Od toga mi se povraća. Dugo sam bila veoma, veoma restriktivna po svim pitanjima. Ne kažem da mi nekad te neke lampice ne proradi sada, posebno što, kao što kažem, ima mnogo okidača po društvenim mrežama, ali onda pogledam sebe i zaista mnogo bolje izgledam ovako nego iz one faze od pre par godina kada sam bila, ali bukvalno, ja mislim, na granici anoreksičnosti. Tako da, idemo samo, trenirajte, volite sebe, volite svoje telo, dajte mu sve ono što mu je potrebno da bude zdravo, jer zdravlje izgleda drugačije na svakom od nas. To je ono što je jako bitno da svi shvate i da imaju na umu da zdravo telo na svakom od nas izgleda drugačije i da izgledati po nekim parametrima toga šta nam je nametnuto, šta je nametnuo Instagram, šta su nametnuli mediji, uopšte ne znači da smo zdravi, iako smo možda u toj industriji zdravog života, fitnessa i ostalo. Tako da vas ne davim sada, nije to tema, ali to palo mi na pamet. Odo, a vi mi pišite sam lepša, ovako deblja ili mršavija. Ljubim vas.
nešto pretrgla od snimanja, ali evo danas konačno nešto interesantno, ako izuzmem porodične skupove koje nisam žela da vam snimam. Znači, danas idemo u shopping mall. Ponela sam jako malo stvari na ovaj put, baš se idem da nakupujem Boga i Oca, tako da shopping spree počinje sada. To 98. sat kupovine, ko preživi pričat će. Znači, poruka za univerzum od sada, treba mi sve. Uvek mi treba sve. Znači, sve, sve, sve. Kada kažem sve, mislim sve i daj mi sve i da Bog da mi presao. I tako, naravno, kao i uvek, snimanje mog shoppinga je u ogromnom delu propalo. Crkla sam, ljudi koliko ovdje ima da se hoda. I sam tako srećna što u Beogradu ne postoje ovako veliki tržni centri. Ja mislim da ne bih izlazila iz njih i da bi bila na granici bankrota ceo život. Ali ono što moram negde da podelim sa vama, evo ovako, slatko umorna. Ja sam tek juče, a doputovala sam pre jedno 4 dana, došla sebi, onako prošao me potpuno jet lag, adaptirala sam se skroz. Ali se sijam, Bože. Elem, uvek kada ovako odem na neko duže i dalje putovanje, konačno dobijem tu neku priliku da malo kao onako razmislim o svom životu. Koliko god volela ovakva putovanja, često me bukvalno katapultiraju izvan zone komfora, jer sam onako izvan tih svojih dnevnih rutina koje čine da se osjećam safe, koje čine da se osjećam na poznatom terenu, da sve ja držim pod kontrolom, iako budimo realni, ništa ne držimo pod kontrolom, to znate i sami. Tako da sam sada onako potpuno gurnuta u to da živim svoj život. I negde moram, evo bit ću sa sot, teške teme. Da budem iskrena sa vama, to sam shvatila sada za ovaj rođendan, 31. da definitivno ja svoj život jako dugo nisam živjela. Počela sam možda u poslednjih godinu i po dana da sam takav majstor u maskiranju toga šta je zapravo život, u bežanju od sobstvenih strahova, izazova, problema, kao što sam rekla, i da negde sve to pakujem tako da deluje da ja zapravo radim dobru stvar. U stvari, često sam bežala od sebe i negde uvek kada odem, kada se odmaknem, zapravo se vratim sebi. Tako da, kako sam danas mudra, premudra, vraćam mudrost kada odem ovako negde, posebno posle aktivnosti kao što je shopping po ceo dan, baš duhovno. Kad sam na početku osjećam veliku krivicu kada sam neproduktivna, kada nemam neke fiksne obaveze, kada nemam stres, ljudi, ja imam krize za stresom, očigledno treba mi, što kažu, treba me lečiti elektrošokovima. Sad sam uključila da pogledam materijal od malo pre i dakle sve vreme sam ovako. Znači, kao prase, treba ovako. Moram da naučim da držim kameru lepo, izgledam kao da imam 200 kila, ali kako je krenulo, neću ni biti daleko od toga kada se vratim. Otišla sam. Upravo završen moj drugi trening od kako sam ovde. Ovo nije klasična teretana. Rođaka me nagovorila da dođem ovde. Ovo je kao neki fazon bootcamp. Znači, ljudi, raspadam se, crkla sam. Ovo je veliko teško. Mislila sam da sam u treningu, ali ne. Ali dostaje mi malo moja teretana. Moram da kažem koliko god to bolesno zvučalo.
Pali mi, baš sam pomislila pre neki dan kako bi bilo lepo da odam i da sam shvatila, bože divno, da li je realno da ti od svojeg mene dostaje teretana? Ali ovde je stvarno super, ovo su neki videove, da kažem, grupnih treninga. Nešto što nisam radila jako dugo, tako da dok sam ovde, odradit ću još 3 ili 4 treninga. Novak, say something. Say hi. Hi. You know you're gonna be on my YouTube channel. You have a YouTube channel? Yeah, we have. Say hi, you're gonna be famous in Serbia. Okay. Chocolate, very good. Okay. Chocolate, and I forgot the rest. And what's your favorite thing to eat? Fast food, pizza, burgers. Oh. Tacos. Nothing new. I was like you in your age. My favorite subject in school, lunch. Oh, your favorite subject in school is lunch. Okay, that was like me. You remind me of me, of your age. And math, and gym, and social studies. No, math, no. No, no, no. I love doing the easy work. Easy work, yeah? Evo ljudi, konačno se dokopah downtowna, odnosno centra. Bila sam ovde pre 2 godine prvi put, sve mi je poznato, sve znam. Idemo sada da obiđemo sve ono što je najinteresantnije, najbitnije. Prvo mislim da idemo u CN Tower, oh my god. Izgledam kao što bi ovde rekli piece of shit, ali danas stvarno nisam imala snage da se sređujem. Telefona sam se ovde opustila, raspustila i prepustila u svakom mogućem smislu. Tako da eto, vodim vas sa mnom. Nadam se da će vam biti interesantno. Evo sad smo izašli iz Subwaya. Nisam bila u Subwayu prošli put kada sam bila u Torontu. Ono što mi je totalni šok je da Mara miriše na svakom koraku. Na to sam navikla u New Yorku, ali ne i ovde. Tako da eto, idemo dalje. Evo me na aerodromu, sa Torontom smo danas definitivno završili ovu turu i idemo dalje. Ne znam da li sam rekla na početku vloga, ali sledeća stanica je New York. U New Yorku sam 25 dana, gde sam bila 2 nedelje.
Snimala sam koliko sam mogla, znači nema gde nisam išla, šta nisam videla, s kim se nisam upoznala. Vidi se po meni da sam preumorna, ne znam kako ću preživjeti u New York, mislim da ćemo u Beogradu vraćati u komadima. Ali New York je grad u koji sam se ja definitivno prošle godine zaljubila. Ono, ako bismo mogli da ga uporedimo sa muškarcima, to je ono moj idealni muškarac. Znači, New York je grad kome ću se zaista stalno vraćati. Imam tamo puno prijatelja i jedva čekam. Obično imam taj problem i to je ono zašto sam ja shvatila da često failujem u vlogovima, a to je da kada mi je lepo, ja nemam potrebu da se snimam. I baš sam razmišljala skoro o tome koliko zapravo meni i Instagram i socijalne mreže izgledaju, i YouTube kanal na kraju krajeva, izgledaju bolje i redovnija sam na njima onda kada mi je u životu dosadno. Kada mi je zabavno, ja se ne setim da pogledam u telefon. Da, imala sam veliki peh, kofer mi je polomljen, tako da sam se snalazila po pitanju kofera, mislim da ću u New Yorku kupiti nov kofer. Jer shopping je uzeo svoj danak, tako da mislim da će mi možda trebati i dva kofera u povratku, ali nema veze. Zato smo i došli ovdje da uživamo maksimalno. Ljubim vas puno, vidimo se u New Yorku, sa sljedećim javljanjem.